Sveti Bonaventura govori o 12 znakova koji će biti prisutni u svijetu kad dođe Antikrist. Odnosno, prije nego što dođe Antikrist, ovo će biti spremno. Kaže on, prvi znak, kada starci izgube zdrav razum i mudrost. Drugi znak, kada kršćani izgube vjeru. Treći znak, kada puk više ne bude imao ljubavi. Četvrti znak, kada bogataši izgube milosrđe. Peto, kada mladež više nikoga ne bude poštovala. Šesto, kada siromasi izgube poniznost. Sedmo, kada žene izgube čednost. Osmo, kada brak izgubi trajnost. Deveto, kada klerici izgube čast i svetost. Deseto,